Lernen Sie Deutsch mit mir zum guten Preis und ausgezeichneter Qualität. Guten Abend, dobro večer. Mein Name ist David Jovanovic. Heute werde ich mit Ihnen über Präsens sprechen. Danas sa vama o prezentu. Presens. Šta je presens? Pa, to je sadašnje vreme i mi ćemo danas saznati kako se prezent gradi i kako se upotrebljava. To je, možemo reći, obično vreme, da se sa normale tempus form, to je jedna vrsta vremena koja se prva uči, koja je veoma jednostavna i koja se koristi gotovo u svakoj rečenici. Ne baš u svakoj rečenici, ali možemo reći u gotovo sve. Sehr interessant. Jetzt möchte ich Ihnen sagen, wie Präsens funktioniert. Želim da vam kažem kako funkcioniše prezent. To vreme obično označava sadašnje vreme, to jest ovaj oblik glagola najčešće označava vreme. Naprimjer, ich arbeite jetzt. Radim sada. Može se upotrebljavati doduše ponekad i kao buduće vreme. Er kommt morgen um 10 Uhr. Dolazi sutra u 10 sati. Es kann auch die Vergangenheit bezeichnen, može označavati i prošlost, kao u primjeru Ich steige gestern in den Bus ein und treffe meine Mutter. Ulazim juče u bus, susretnem moju majku. Ukoliko mi odbijamo n i dodamo nastavke od infinitiva, možemo napraviti prezent. To su sledeći nastavci. st, tn, tn. To je st, nt. Na taj način mi možemo da napravimo prezent. Arbeitet, du arbeitet. Arbeitet, vi arbeitet, ihr arbeitet, sie arbeiten. Ja radim, ti radiš, oni. Mi radimo, vi radite, oni rade. Sehr interessant. Nepravilni glagoli postoje, oni isto tako najčešće imaju te nastavke s, t, n. Postoje izuzeti, ali ponekad menjaju i vokal, to jest ich gebe, du gibst. Ja dajem, ti daješ. Ich lese, du liest. Ja čitam, ti čitaš. Znači, e se menja u i, najčešće u drugom i trećem licu jednine, to je ono du ili er. Yes. Sehr interessant. Jetzt gehen wir weiter. Ich möchte Ihnen sagen, wie Präsent gebildet wird. Wie Präsens gebildet wird. Znači, želim da vam kažem kako se prezent gradi. Znači, imamo ich, du, er, sie, es, wir, ihr i sie. Ich mache. Du machst. Er, sie, es macht. Wir machen. Macht. Sie machen. Zelenom bojom su označeni nastavci, a crvenom bojom su označeni prevodi. Sehr interessant, sehr leicht. Znači, bukvalno imamo te nastavke. St, t, n, t, n. Znači, ona mala brzalica st, t, n, ten. St, t, n, ten. I na takav način vi možete naučiti prezent. U 99% slučajeva. Nažalost, uvijek postoje nepravilni glagoli, ali o tom potom. Nemački jezik ima znači te nepravilne glagole. To su takozvani unregelmäßige Verben i najčešće se menja vokal u drugom i trećem licu jednine. Ich esse, du isst, er isst. Postoji veoma nepravilni glagoli, kao na primjer sein, koji je toliko nepravilan da mora da se nauči auswendig, to jest napamet. Ich bin, du bist, er ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Koliko želite možete vidjeti dole u linku, link prema The Language Office listom, ima tu lista nepravilnih glagola koje možete pogledati. Mi ćemo trenutno da pogledamo sve te nepravilne glagole, bolje reći ne sve, pošto ih ima mnogo, ali najvažnije nepravilne glagole možemo pogledati ovdje. Najvažnije od svih glagola, po mom mišljenju, also meiner Meinung nach, po mom mišljenju, ist das glagol sein. Biti. Mnogo važan glagol. I on se gradi. Ich bin, ja sam. Du bist, ti. Er ist, on je. Wir sind, smo, ihr seid, vi ste i sie sind. Oni su. Ili vi ste, ali persiranje. O tom potom. Možda ste upoznati već sa time, ali možda i niste, ali Nemci persiraju sa trećim licem množine. Znači sie sind. Takve stvari ćemo obraditi u nekoj drugoj lekciji. Sada želim samo da pogledate ovaj prezent i da zapamtite jer je on izuzetno važan. Sehr wichtig. Wichtig, važno. Bez ovog glagola nemački ne postoji. Sljedeći imamo habe. Imati. Habe, du hast, er hat. Wir haben, ihr habt, sie haben.
Nemojte grešiti jer mnogi ljudi kažu du hast. Nije du hast, du hast. Sehr interessant. Sljedeći glagol je werden, postati. On se koristi također za građenje budućeg vremena. Ich werde kommen. Ja ću doći. Ali njegovo originalno značenje je postati. Znači, ich werde, du wirst, er wird, wir werden, ihr werdet, sie werden. Zum Beispiel, der Kaffee wird kalt. Kafa postaje hladna. Der Kaffee, kafa wird, postaje kalt. Hladna. Ali se također werden upotrebljava i za futur, a i za pasiv. Potom, naučit ćemo sve. Sljedeći glagol je geben, dati. Gebe, du gibst, er gibt. Wir geben, ihr gebt, geben. Na primjer je ich gebe dir eine Flasche Wasser. Dajem ti flašu vode. Naravno, Wasser, voda, ich gebe dir, ja dajem tebi eine Flasche Wasser, flašu vode. Sehr interessant. Dann gehen wir weiter. Schlafen. Ich schlafe, du schläfst, er schläft. Wir schlafen, ihr schläft, sie schlaft. Znači, taj glagol znači spavati. Kao što vidimo, a se mijenja u e. Nastaje umlaut. Dodaju mu se dve tačkice u drugom i trećem licu jednine i umjesto du schlafst, kažemo du schläfst. Znači, mein Bruder schläft jeden Tag 20 Stunden. Moj brat spava svakog dana 20 sati. Veoma pospan čovjek, mnogo voli da spava. Dann gehen wir weiter, sprechen, pričati. Znači, ich spreche, du sprichst. Spricht, wir sprechen, ihr sprecht, sie sprechen. Znači, kad kažemo sprichst du Deutsch, ne du sprechst du Deutsch, nego sprichst du Deutsch, ja, ich spreche Deutsch. Spricht meine Mutter Deutsch, ja, meine Mutter spricht Deutsch. Moja majka priča nemački. Du sprichst, ne du sprech. E se menja u i, zašto? Zato što je takav nemački. Nepravilan glagol i mora da se nauči napamet. Sada vam kažem. Idemo dalje. Essen, jesti. Ich esse, du isst, er isst. Wir essen, ihr esst, sie essen. Glagol je veoma koristan jer svi mi jedemo. Tako da možemo reći ich esse ein Stück Torte, jedan parče torte. Ali također možemo reći meine Mutter isst auch. Moja majka jede također. Auch i također. Sehr interessant. Sljedeći glagol je lassen, pustiti. Ich lasse, du lässt, er lässt. Wir lassen, ihr lässt, sie lassen. Znači, er lässt mich nicht in Ruhe. Er lässt, on pušta mich, mene, nicht, ne, in Ruhe, na miru. U miru. Oni kažu in Ruhe, u miru. Ruhe je mir. Sehr interessant. Lesen, također veoma važan glagol. Ich lese, du liest, er liest. Wir lesen, ihr lest, sie lesen. Šta znači glagol? Znači čitati. Kada kažemo du liest ein Buch, ti čitaš knjigu. Ali ich lese ein Buch, ja čitam knjigu. Ne kaže se du lest ein Buch, to ljudi često greše, zato što misle da samo trebaju da dodaju t. Ili samo st. Nije takav slučaj kod ovog glagola, jer je glagol unregelmäßig, to jest nepravilan. Veoma interesantno, mora da se nauči, šta da vam kažem. Muss man auswendig lernen. Dann haben wir sehen. Ich sehe, du siehst, er sieht. Wir sehen, ihr seht, sie sehen. Videti, nehmen. Videti, ich nehme, du nimmst, er nimmt. Wir nehmen, ihr nehmen. I za sada je sasvim dovoljno, nadam se da nisam morio. Bilo je dosta glagola, ali su svi oni važni. Pa bih želeli da odradimo nekoliko zadataka zajedno. Stavite glagol iz zagrade u njegov pravilan oblik u prezentu. Veoma jednostavno. Možemo i da vidimo. Znači, ich arbeite heute nicht. Možda znate tačan odgovor. Znači, ich arbeiten heute nicht. Kako se gradi prvo lice jedine kod prezenta? Ja ne radim danas, znači prevod, a rečenica glasi ich arbeite heute nicht. Dodajemo samo e, odbijemo n i dodamo e. Ili ako hoćete, odbijemo samo n. Dakle, kod prvog lica jednine. Veoma interesantno, nije mnogo teško, glagol je pravilan. Sehr interessant. Dann gehen wir weiter. Du lernen für die Prüfung. Kako tu možemo da napravimo prezent? Znači, nije du lernen für die Prüfung. Da moramo tu da stavimo koji nastavak. Ti učiš za ispit je prevod, a rečenica glasi du lernst für die Prüfung. Ti učiš za ispit. Sljedeća. Wir trinken Cola und Kaffee. Da tu treba da stavimo.
Prevod znači mi pijemo kolu i kafu. I ne stavlja se ništa, ostaje infinit. Bolje reći, u prvom licu množine nema nikakvih promjena. Isto kao i za treće lice. I trinken kafe. Znači, wir trinken kolum kafe. Kad imamo, znači, wir, osim par izuzetaka kao wir sind, nema nikakve promjene. Ja mislim da je sind jedini glagol gdje tu postoji promjena. Bukvalno, kod mi i kod oni i kod vi kad persiramo, znači sie trinken, ništa se ne menja u infinitivu, ostaje tako. Veoma lako da se upotrebi, ali eto, nažalost imamo drugo lice jedine i treće lice jedine, znači du i er, sie, es, gdje postoje promjene često. Wir gehen weiter. Mein Vater nehmen Medikamente jeden Tag. Ovo je nepravilan glagol. Znači, već možemo da znamo da tu verovatno ima neke promjene, osim da dodavanje nastavka, da mora tu još nešto da se promeni. Da. On uzima lekove svaki dan, to jest moj otac uzima lekove svaki dan. Kako glasi tačan odgovor? Mein Vater nimmt Medikamente jeden Tag. Znači, odjedan puta imamo nimmt. Odnosno, nije nehmt, nego nimmt. Nepravilan glagol se menja u i, g se gubi zato što je nemački. Dann gehen wir weiter. Ihr rauchen in der Küche. Rauchen je pravilan glagol. Da, kako možemo to promeniti? Da se dodaje na ija. Prevod znači vi pušite u kuhinji. Ihr raucht in der Küche. Ija je najčešće, čak i kod nepravilnih glagola se najčešće veoma lako pravi. Odbijamo n i dodamo t. Jedini izuzetak u tom slučaju je seid. I naravno postoji određeni drugi glagoli koji su nepravilni, koji možda ne grade na taj način, ali da budemo iskreni, u 99% slučajeva odbiješ n, dodaš t i dobili smo vi, ali ne vi kao gospodin, nego vi kao grupa. Ihr raucht in der Küche, ihr zwei, ihr drei, oder ihr vier, oder ihr 100, ne, raucht in der Küche. Sve interesant, znači obraćamo se grupi ljudi. Imamo još neke. Du sprechen Deutsch sehr gut. Nepravilan glagol. Šta moramo tu da odradimo? Ti pričaš nemački dobro, veoma dobro, bolje reći. Znači sehr znači veoma. I kako se sprechen menja? To je nepravilan glagol, to znači da se menja na ovaj način. Du sprichst Deutsch sehr gut. Ti pričaš nemački veoma dobro. Se menja u i, zato što je nemački takav jezik. Idemo dalje. Meine Schwester lesen ein Buch. Nepravilan glagol, kako se to menja? Znači, moja sestra čita knjigu. Se menja u i. Meine Schwester liest ein Buch. I se čita kao dugo i. Znači, liest ein Buch. Zato je i stavljeno, pored stavljeno i, pojeći i da bi se i čitalo dugo. Znači, meine Schwester liest ein Buch. To je interesant, također veoma jedan nepravilan glagol, ali takvih ima u nemačkom jeziku dosta. I mora da se nauče jer su važni za komunikaciju. Neki od najvažnijih glagola su nepravilni. To je interesant. Dann gehen wir weiter. Essen und Schokolade. Wie kann man das machen? Šta da radimo? Was machen wir? Šta radimo? On jede picu i čokoladu. Kako se to kaže? Isst pizza und Schokolade. Interesantno, isst znači on je, ali kad se piše sa jednim s, a kad se piše sa dva s, onda je on jede. Sehr interessant. Dann gehen wir weiter. Das Kind schlafen 10 Stunden pro Tag. Kako se to gradi? Glagol je nepravilan, znači ima neke promjene osim dodavanja nastavka. Znači to je ono STTN, ali ovdje ima još neka promjena. Koja promjena? Prevod znači dete spava 10 sati dnevno. Znači dete spava dosta. Kako da kažemo to? Das Kind schläft 10 Stunden pro Tag. A se pretvara u zato što je takav glagol nepravilan. A se često menja u
Zato što se to zove proces umlauta, znači to je umlaut, to su ona slovca sa dve tačke, koje Srbi imaju problema da izgovore, ali opet moramo da znamo ta slova jer mnogo reči imaju te umlaute, kao recimo reč München ili Düsseldorf, München ili Düsseldorf. Sehr interessant. Dann gehen wir weiter. Du geben der Frau das Geld. To da napravimo. Ko je tu promjena ime? To je nepravilan glagol. Ti daješ ženi novac. Kako glasi? Du gibst der Frau das Geld. Interesantno ovo da Frau je neobično što se tu koristi dativ, daješ kome čemu, ženi, i zato nije die Frau nego der Frau, ali o tom potom, to je proces deklinacije, kao kod nas. Ja dajem tebi, ja dajem ženi, moja žena je lepa, a ja dajem mojoj ženi novac. Gebe meiner Frau das Geld, meine Frau ist schön, moja žena je lepa. O tom potom značite, to je ono der, die, das, to ćemo učiti u nekoj drugoj lekciji. Sehr interessant. Dann haben wir noch ein paar Beispiele. Du haben ein Auto. To da napravimo. Ti imaš auto. Haben je veoma nepravilan glagol. Kako on može da se promeni? Du hast ein Auto. Veoma jednostavno, nije habst, ljudi prave grešku, kažu du hast ein Auto, ali nije du hast ein Auto. Sljedeće. Der Hund sehen den Ball. I to je isto nepravilan glagol i dolazi naravno do određene promjene. Ljudi se često zbune jer misle da se kaže sehen, nije sehen, sehen. Da se ne čita, stavljeno je tu da bi se čitalo dugo e. Der Hund, znači mi kažemo ih sehe das Buch. Sehr interessant, ih sehe. Znači h se ne čita. Pas vidi loptu. I to je prijevod i rečenica glasi ovako. Der Hund sieht den Ball. Ovo i, h se bukvalno čita kao jedno veoma dugo i. Der Hund sieht den Ball. Znači e stavljeno da bi se produžilo i, h je stavljeno da bi se produžilo i e. To je baš dugo i. Der Hund sieht den Ball. Sehr interessant. Sljedeće essen pizza u čokoladi. To mislim da smo i rekli, on jede pizzu i čokoladu, isst pizza und Schokolade. I na kraju imamo uskoro der Kaffee werden kalt. Werden je glagol koji je veoma nepravilan. Znači kako to glasi, der Kaffee, kafa postaje hladna. I pravi oblik rečenice glasi, der Kaffee wird kalt. I na kraju nju imamo ovaj lassen. Die Frau nicht in Ruhe. On ne pušta ženu na miru i prevod ove rečenice glasi, ako ste vidjeli ste, ali možda ste. Lässt die Frau nicht in Ruhe. Izvinite što je ovdje slovo crveno, ništa strašno, greške se dešavaju. U suštini lassen se pretvara u lässt, jer se a često menja u e, to jest u a sa dve tačkice, jer nemački jezik voli da promeni to a, u a sa dve tačkice, u sa dve tačkice, u sa dve tačkice, kao der Apfel, ein Apfel, zwei Äpfel, dve jabuke. Veoma interesantan proces, ponekad malo komplikovano, u engleskom je jednostavno dodaš s i završiš sa gradnjem množine, ali nemački voli tako da napravi. Nadam se da je ovo bilo veoma korisno sve što smo učili i da ćemo ponovo da se vidimo, bolje reći uskoro da se vidimo. Znači, to više se gledamo, to je bolje. Auf Wiedersehen, tschüssi!